Pozdrav svima. Ovo je uvodni naslov Bitcoin i altcoin avantura. Sastojat će se od nekoliko video klipova koje će se baviti ovom temom. Dakle, Bitcoin i altcoin. Dakle, ovo je jedna interesantna tema zato što je sve više i više postaje prihvaćena i sve više i više se priča o bitcoinima i altcoinima kako u društvu, tako i u medijima i svi se pitaju šta je to bitcoin, kako je to nevidljivo nešto, a da vredi, kako je tako vrtoglavo otišla vrednost i ostalim altcoinima, tako, šta se tu dešava, tako da ćemo imati prilike da vidimo. Pre što počnemo da izlažemo ovu temu, htio bih da kažem da se prijavite dakle, na moj YouTube kanal i da dobijete nove videoklipove tako kako budu dolazili i kako se budu nove teme nametale, tako, da lajkujete, komentarišete i tako dalje. Svi linkovi koji budu navedeni u ovoj temi ili sledeći bit će dole u opisu, tako, i možete ih upotrebljavati, naravno. Još ću vam reći da možete takođe da se prijavite i na moj web stranici, kliknete ovde prijavite se, tako, upišete vašu e-mail adresu i stižu će vam mailovi o aktualnim informacijama i promjenama, tako. Ovo je moj blog sajt, tako, gde postoje neki projekti. Treba da ubacim nove projekte, ovo su već nekako stariji, ali moram da ih osvežim. Platni procesori, ako vas zanima, dakle, kako izgledaju, koji su to, Payer, koliko vas zanima, tako nešto. Kupovina bitcoina preko CoinMama sajta, tako, lokal bitcoina, domaćeg web sajta, dakle, kako to funkcioniše i tako dalje. Bitcoin novčanici, Coinbase, Exodus, Exchange, Bittrex i tako dalje, blog i to je to. BSLoba, to jeste Zaradimo, BSLoba je moj Facebook stranica, gde možete naći isto neke informacije o nekim aktuelnostima, novim coinima koji izlaze i tako dalje. I tako bliže. No dobro, da se vratimo. Ukratko ću vam objasniti samo sadržaj, ne gubimo vremenu, dakle šta je tema ovoga. Uvod, ovo čemu ćemo danas pričati o Bitcoinu i altcoinu. Zatim, sledeći video će biti Bitcoin, altcoinu i mojim nekim ostalim alatima za upotrebu. Zatim, kako se kupuju Bitcoini i ostale altcoini, Ethereum, Cardano, Neo i tako dalje. Na koji način, kako da ih kupite, kako da otvorite vaš e-wallet i kako da prebacite na e-wallet ili na exchange ako hoćete da trgujete. Trgovina sa bitcoinima, dakle kako to funkcioniše, kako se upotrebljavaju ovi alati za trgovinu bitcoinima i ostalim altcoinima. Poslednja stavka bit će investicioni projekti. Naravno, ovo je jako isto popularno. Kako oni izgledaju? Pa jednostavno, ukoliko smatrate da je veoma komplikovano za vas da pratite tržište, upotrebljavate alate, predviđate da će cena padati ili ići gore, zarađivate na toj razlici, jednostavno uložite pare, odnosno vaše bitcoine u investicioni projekat i ono za 140 dana, na primjer, povrati vašu glavnicu i još vam uveća za određeni procenat. To kad se radi reinvestiranje, to je jako dobra stvar. Postoje puno ljudi koji rade ovakve stvari i verujte mi, zarađuju ogromne pare. Znači, ogromne pare se vrte. Pre svega još ću vam reći za obaveštenje kao disclaimer, dakle ovo sve radim na osnovu svog znanja i iskustva, dakle ne bavim se ovim profesionalno, već na osnovu nekog mog iskustva koje sam stekao želim da podelim. Dakle, sve što budete uradili, a što budem ja prezentovao, radite na svoju odgovornost, naravno kao i ja što radim na svoju odgovornost. Dobro, evo ovako. Bitcoini, altcoini, pitate se, glavno pitanje je šta su to bitcoini i altcoini? Odlično pitanje. Pitanje od $1.000.000.000. Dakle,
CoinMarketCap je web sajt koja govori, dakle, o Bitcoinu i svim ostalim altcoinima. Vidite koliko ih ima. Naravno, ovdje su i tokeni zajedno, dakle, ima ih jako puno. Cryptocurrencies, vidite, ima 1410, marketa 7854, BTC, Bitcoin, dominacija je 33%, nikada niža. Dobro, market cap, koliko tržište vredi, 698 milijardi dolara. Ovo je valjda volumen od 24 časa i tako dalje. Transakcija. Ovdje imate isto alate, ali ne da vam objašnjam za ovaj sajt, to ćete vi sami istražiti. Ono što je bitno jeste da se upoznamo prvo sa Bitcoinom. Bitcoin, dakle, trenutno market cap, tržišna vrednost, dakle, kapitalizacija ovog coina jeste 234 milijarde. Trenutna cena je 13.940 dolara za jedan Bitcoin. Da, baš tako. Ups. Da vratimo. I tako dalje, i tako dalje. Ovo su časovne 24 časa i 7 dana promjene. Crveno je pad, u procentima zeleno rast. Odmah hit za Bitcoina je Ethereum, Ripple, Bitcoin Cash, Cardano, Litecoin, NEM i tako dalje, i tako dalje. Interesantne kriptovalute, svaka ima svoju primjenu, svaka ima svoj blockchain, dakle svaka nosi nešto posebno. Bitcoin kao poseban među njima, prvi, Ethereum postaje sve popularniji. Mogu vam reći da ja smatram da će Ethereum zameniti Bitcoin. To je moje mišljenje. Zašto? Iz meni znanog razloga jeste da velike kompanije poput Microsofta, Amazona, IBM-a grade platforme na bazi Ethereuma. Dakle, svoju poslovnu politiku ili nove proizvode će iznositi bazirano na Ethereumu. Postoji, mislim, ko osnivač Ethereuma, kako se zove, ne mogu setiti, nije bitno, postoji more klipova na YouTube. No što hoću da kažem? Hoću da kažem da Ethereum, pored razlike između Bitcoina i Ethereuma jeste u smart kontraktu koji Ethereum ima. Smart kontrakt, vidi kako kažu pametan ugovor, ili tako, on radi, to je jedan program koji kaže, ako uradiš to, bit će ovako i onda će slediti ovako. I on završava celu priču. Da sad ne bi ulazio u tu, znači ćete vi to na YouTube objašnjeno, naravno morate sami istraživati, morate sami edukovati, na YouTube ima dosta materijala koje možete da, na osnovu kojih možete se edukujete. Verujem ono što vam budem rekao, vama izdelovati neobično, nikad čuli za to, ali imate more materijala i čućete. Ne želim sad da pričamo o smart kontraktu, o njegovim pogodnostima i novine koje on doneo kod kriptovaluta, ali to je ono što je Ethereum razlika od Bitcoina i što mu, meni, po mom mišljenju, daje vrednost. Da će preteći Bitcoin, mislim da hoće, mada to niko neće da prizna, većina ćuti o tome, ne žele da izlaze, ali ja mislim da hoće. Mogli bi ovako cijelo jedan videoklip posvetiti ovim kriptovalutama i šta koji nosi. Evo ja ću vam dati, ja imam Neo, kupio sam Litecoin, to je moj portfolio, imam još par, imam Steam, imam još nekih kriptovaluta, još želim da kupim Cardano, jer Cardano je, i mislim da će totalno da izdominira naredne godine. Ripple koji je bio skočio nemalo na $4, pao je, vidite, na 2, je bio još ispoda. Uloga Ripple treba da zameni Swift kod u bankarstvu. Dakle, svaka ima neku svoju primjenu i namenu. Neo je kineska valuta, kineski coin. Verujte mi, Kinezi dosta ulažu u ovu sferu. Kako budete pratili tržišta, namjerno sam uzeo Kina je veliko tržište, ona će da implementira svoje projekte, bazirajući na razvoju svojih projekata, svojih coina.
poći pogurati cenu, pretpostavljam da će po mojoj proceni Neo će do kraja 2018. sigurno preći $1000, ali sigurno, ako da i brže. Tako, Litecoin, uskoro se očekuje skok Litecoina zbog izlaska debitne kartice. Naravno, to je nova vest, svaka nova vest pozitivna i negativna utiče na tržište, ovo će uticati na skok cene, gde će otići, ne znam, ali sigurno preko $500 će otići 100%, dakle. Onda se vratimo na našu temu, dakle, ovo je Bitcoin, sve ostalo su altcoini. Poklonit ćemo jedan videoklip samo, dakle, tumačenje njihovog trenutnog stanja, njihove namene, dakle, kako se oni implementiraju, kako će njihovi blockchainovi, dakle, da funkcionišu u privredi, zašto je jedan namenjen za medije, drugi su namenjeni za ekonomiju, treći za socijalne mreže. Dakle, svaki coin ima tokeni, koja je uloga tokena, kako oni pokreću aplikacije, to jest koja je uloga tokena, koja je razlika između tokena i coina i tako dalje, to ćemo sve ostaviti za kasnije. Sada moramo da se vratimo, već 11 minuta, moram požurimo. Evo ovako. Blockchain. O blockchainu, ne znam da sada vam počnem da vam pričam ili treba odvojiti poseban videoklip samo za blockchain, ali hajde ovako počet ćemo. Prvo ću vam reći ovako. Na YouTube-u naći ćete jednu gospođu koja se zove Amanda Johnson. Dakle, ona je jako dobro objasnila ulogu kako funkcioniše blockchain. Dakle, vidite njen kanal Dash Digital Cash, pronađite je i poslušajte kako je ona objasnila blockchain. U suštini, blockchain jeste digital ledger, digitalna glavna knjiga. Glavna knjiga u knjigovodstvu, ko se malo zna knjigovodstvo, zna kako izgleda glavna knjiga, kupci, dobavljači, duguje potražuje strana i tako dalje. Čim nastane transakcija, sve se to odražava na glavnu knjigu, je li tako? Tako je zamišljeno i kroz digital ledger, odnosno blockchain. Digital ledger zamislite kao jednom A4 format, dakle papira. Kada se desi neka transakcija, ona ostaje ubeležena u njoj i ona trajno ostaje. Dakle, tu više nema ispravke. Ona može samo da se updateuje, da se kaže da je napisala, da se vrši prepravka, nadogradnja, odnosno update. Dakle, onda se pojavljuje nova, kao A4 format stranica, zamislite to jedno ispod drugoga, kao novi ledger. Dakle, ako dođe do dorade, do ponovne transakcije, nastaje još jedan ledger. Ti ledgeri su blokovi kad se spoje, to je blockchain. Dakle, vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno funkcioniše, samo kad uđete malo u suštinu, kad pogledajte više klipova, onako sa strane ćete vidjeti, dobit ćete jasnu sliku kako to funkcioniše. Veoma jednostavno funkcioniše, tako da, kažem, pogledajte prvo sami da pronađete preko Amanda, tako da se informišete, vidjet ćete, veoma jednostavno funkcioniše blockchain. Bitcoin vs. sijalica, šta kaže? Evo ovako, zašto sam ovo napisao? Retko ko na ulici sretnemo da kažemo kako se to stvara svetlost iz sijalice, će moći da objasni. Dakle, kako nastaje svetlost iz sijalice? Retko ko će moći da objasni. Ali to nije bitno. Svako od nas zna da upali sijalicu. Klikne i upali svaki dan, to je svaku noć. Palimo sijalicu i koristimo je, uživamo u tome što ona pravi svetlost i tako dalje, tako i Bitcoin. Dakle, ne morate da znate kako Bitcoin funkcioniše, ali mislim, trebali bar neke osnovne stvari, ali tako ćete njega koristiti u budućnosti, da Bitcoin ili neki ostali altcoin, token ili tako dalje, nebitno, ali će postati to svakodnevnica, dakle, u bilo kom privrednom aspektu ili društvenom i tako dalje. Dakle, ne morate znati sve pogodnosti, a će se koristiti. Bitcoin je osnovno finansijsko tržište u budućnosti. Blockchain donosi novu tehnologiju, tektonske promjene na tržištu. Tektonske. Već sam spomenuo Amazon, Microsoft i IBM. Dakle, oni rade na projektima gde će se
primjenjivati, dakle, prave platforme koje će objediniti dosta blockchainova, raznih valuta, tako dalje i tako bliže. Vidjet ćemo šta će izbaciti. Sjetite se, Microsoft doskoro je se hvalio svojim cloud rešenjima, tako dominantan je bio u poslovnom svetu što se tiče njihovih poslovnih rešenja i tako dalje i tako bliže. Međutim, blockchain je nešto sasvim drugo. Znači, nemogućnost hakovanja, nemogućnost, dakle, ispravke. Dakle, sve je transparentno. Ispravke se, dakle, samo updateuju i sve je transparentno. Znači, hakeri ne mogu da razbiju kod. Zašto? Zato cryptocurrency, to su kriptovalne valute. Kako se kriptovanje, to ćemo isto u jednom klipu pričati, kako se radi kriptovanje. Dakle, kriptovanje je dosta složenija stvar od samog blockchaina, pravo da vam kažem. Tako da, veoma dobrih, pozitivnih stvari dolazi s ove strane. Altcoini, već sam vam rekao, dakle, sve drugo izuzev Bitcoina, vidjet ćemo kakve novine. Za sada postoje jako dosta dobrih projekata iza altcoina, iza Cardana, iza Neo, iza Ethereuma, iza Power Ledger, koji još, da vam kažem, evo možemo pogledati, dakle, iza Trona, ovo su tokeni, mislim, dakle, puno OmiseGo, dakle, puno dobrih projekata. Možete, dakle, otvoriti stranicu, jednostavno, na primjer, evo, Cardano, Neo, otvorite stranicu ovde, odite na web stranicu Neo, ja sam da učitam, ne znam zašto ovako sporo traje, ali dosta dobrih stvari. Gde ovo vodi da s tim nekom novom smeru, to se očekuje od ovog našeg vremena IT-a, dakle, sve se digitalizuje, maksimalno u cilju smanjenja troškova, efikasnosti, tako, i jednostavnosti. Evo, sad mi ćemo pokazati, na primjer, ovaj jedan aplikacijski deo gde koliko kompanija, na primjer, želi da se razvija na Neovom blockchainu. Pogledajte vi ovo, pogledajte ove projekte ovde. Dakle, neverovatno koji Neo potencijal ima, ali postoji jako dosta dobrih, kažem vam, coina koje će stvarno doneti promene. Dobro. Sljedeći tema Bitcoin, altcoin i alati. Da vas poznam sa alatima koji se koriste za rukovanje sa Bitcoinima, tako laički da kažem. To je to za danas. Pozdrav!